dalje. Kažu da je privatno, sve tako što čujem. Nisam se nešto posebno time bavila. Da nešto što me treba država da se bavi, a ne mi, tako rekla kazala. Ja mislim da je privatno preduzeće, kako sam negde pročitala i čula, privatno preduzeće koje od svakog ovog našeg otkucavanja ima jedan mali procenat na to na veliku količinu, to je kao državna koncesija. Čuo sam da su neka turska firma, da je to bio isto finansijer i da je uložio neki mali broj novca, možda 50 evra. Išao sam na agenciju za privredne registre, mislim ne znam ko je vlasnik, ali čovjek je sam zaposlen, kako ja shvatam. I ima neka loša priča u svemu tome, ali ne mogu ja da se bavim time. Verujte mi, čuo sam da su to neki Turci, da je, ne, stvarno ne znam, stvarno ne znam. Ne, pa političar neki. Tako? Iskreno ti kažem, ne znam, znam da ima neka firma, sad to je priča se da je jedan zaposleni, kako to već ide, samo jedan čovek, da drži celu firmu, da je dobijeno, ali to, koji sve kod nas, ništa se ne zna, sve je to lovo mutno. Svaki red odgovara, jer ja sam tako, ali teško je nas naučiti nekom redu, kad ne znamo sami, onda moraju ovako. Pa dobro, uvešće neki red. Putnici to ne prihvataju, taj novi sistem, zato što stvara veliku gužvu i čekanje na stanicama. Narod kasti, evo ja prvi, kada sam dva puta već zakasnio na posao. Ne podržavam, zato što je potpuno neadekvatna usluga GSP i BSP s kartice. Prvo zato što je karta 60 dinara koliko je bilo, drugo, ok, u redu je da to zaista bude tolika cena, ali da ga bi bilo dobro smo. Šta mislite da ste stavili? Mislim da je ovo. Za sad sve najgore. Ne vozim se prevozom, imam novo ovišće, tre su stine, ulicama, vataju se, katastrofa. Bolje pešaka, svuda stiniš, nije ovo veliki grad. Sviđa mi se kako da se konačno uvodi možda red. Uopšte da ljudi počinju da plaćaju bus plusa, možda se u početku nije pristupilo to najbolji način. Mislim, nisu ljudi prihvatili to, kako mora se pucava karta.